Hvala Ivana, hvala tvojim sagovornicama. Pre nego što nastavimo dalje, želela bih da iskoristim priliku da se zahvalim kozmetičkoj kući Catrice Cosmetics, koja je za Profemino 2018. pripremila beauty box pakete. Takođe pomenuću da našu konferenciju Profemina podržava i AMC Afrodita Mod Collection i eto danas i Lidija i Milica i ja smo obučene u AMC modni brand. Želela bih da najavim prvi case study, imaš pravo, rađaj ili ne rađaj, pod parolom svaka žena ima pravo na autonomne izbore kad je o potomstvu reč. A da li je zaista tako, saznaćemo iz dijaloga Zdenke Bebe Dragić, uspešne poslovne žene novog doba i poznate estradne umetnice Merime Njegomir, majke četvoro dece i bake troje unučadi. Pogledamo najpre video spot pokrovitelja panela kompanije Frosch.